Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o tome kako se živi u opštinama u Vojvodini i predstavljamo opštinu Temerin. Prvi put večeras u gostima kod nas gospodin Mladen Zec, predsednik opštine Temerin. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče vama, hvala na pozivu i pozdrav za sve gledalce. Evo, meni je bilo interesantno dok sam se pripremala za emisiju, kada sam čitala vašu biografiju, pa vi ste ovako izuzetno mladi za ovoliku odgovornost, da kažem, pa kako ste se snašli u toj ulozi godinu dana, ste već sad će još malo godinu dana tako kako ste na čelu opštine Temerin, ali ste Temerinac rođeni, tako da pretpostavljam da nije bio problem u tom smislu. Jeste, da, upravo ste, imam 33 godine i to je prvo što asocira kad neko spomene predsednik opštine Temerin i to ujedno predstavlja najveću odgovornost za mene. Jeste lepa stvar biti predsednik opštine Temerin koji ima skoro 30.000 stanovnika, ali ogromna odgovornost, pogotovo te godine koje ste naveli. Živim i radim u Temerinu, oženjen sam isto ženom iz Temerina, imamo dvoje dece i planiramo tu da ostanemo i to je onaj motiv koji mene pokreće da promenimo neke stvari u Temerinu na bolje kako bi mladi imali priliku da žive, rade i da budu u Temerinu. Znači, moguće da mladi osnovno nije sad ono tačno da baš odlaze mlade toliko iz Srbije koliko se inače o tome priča. Dakle, postoje li uslovi, evo, iz prve ruke možete da kažete? U Temerinu zaista postoje. Temerin ima još jednu prednost za razliku od ostalih gradova, što smo blizu Novog Sada. Mesna zajednica Bački Jarak je nedaleko, znači nekih 7 km od Novog Sada i to je jako velika prednost. I mladi ljudi se ne sele u Novi Sad zato što imaju kvalitetan život u Temerinu, ali ako nešto treba, tu je Novi Sad. Tako da, kao i Beograd, Stara Pazova. Da, da. Mogu da dođu. Tako da, meni je drago što ostaju da žive u Temerinu. Temerin se razvija jako ubrzano. Mi sad kad uđete u Temerin imate puno zgrada koje se grade. To nije bila slika u nekim prethodnim godinama. Što je jasan pokazatelj da je tražnja za stanovima nekretninama velika. To su obično mladi ljudi koji formiraju svoje porodice, odlučuju se da žive u stanu i negde su izabrali Temerin. Imamo dosta ljudi koji dolaze da žive baš u Temerin. Ne u Novi Sad, manje gužva, ali sve je tu. I imamo zaista sve što imaju i gradovi. I napominjem, znači blizina Novog Sada je opet ta koja, kad je neki urbani deo života, blizu smo. Evo, ja bih volila da vam kažete kako ste stanje vi zatekli u opštini Temerin kada ste došli, kada ste preuzeli funkciju? Što se tiče samog budžeta, budžet je bio u solidnom stanju. Bivši predsednik je zaista se obhodio prema budžetu domaćinski i negde, ja sam i učio iz njega, on je bio predsednik prethodnih 6 godina pre mene. Ja sam 4 godine, moram da napomenem, bio član Veća za zdravstvo i socijalnu zaštitu, tako da sam bio deo vlasti. Započete su mnoge investicije. Ja sam jedan došao tu u avgustu mesecu prošle godine, gde sam ja te investicije i nastavio. Puno se radilo kako prošle godine, tako i ove. Prošle godine smo započeli rekonstrukciju trotoara, puteva, tu smo izdvojili 100 miliona dinara. Takođe smo počeli rekonstrukciju dve osnovne škole, ja sam to završio. Tako da, dosta toga je započeto. Budžet je prošle godine bio investicioni, iznosio je 31% ukupnog budžeta je bilo opredeljeno za investicije. 2021. godine, gde smo ja učestvovao u kreiranju budžeta, taj procenat je još viši, tako da ove godine izdvajamo 37% ukupnog budžeta za same investicije. Kada govorimo o projektima i investicijama, da kažem, i u toku ove godine i naredne, tu stalno provlači tema vodovod i kanalizacije. To jeste problem koji već duže ovako muči opštinu Temerin. Pa evo da kažemo, da li će tu doći do nekih pomaka? Ja mislim da čekaju bolji dan, tako Temerin u tom smislu. Ja se nadam zaista da će moj mandat obeležiti te bolje dane da građani opštine Temerin dobiju kanalizaciju i vodovod kakav zaslužuju. To su problemi, negde kad se vratim u istoriju, svaki predsednik je vodio kampanju baš za to kako će obezbediti kvalitetnu vodu za piće i kanalizacijonu mrežu. Mi smo na dobrom putu da to zaista i uradimo. Sad raspisujemo nabavku za kanalizaciju od centra Bačkog Jarka do radne zone broj 8 koju sad formiramo u Bačkom Jarku, gde će svi ljudi koji žive na Novosavskoj ulici moći da se priključe konačno na kanalizacijonu mrežu. Također radimo ulicu 23. oktobra što se tiče kanalizacije i imamo obećanje, to je i negde dogovor i zaključak negde kompletno vlade, čak i Siniša Mali rekao da je Temerin prioritet što se tiče kanalizacijone mreže, tako da
zajedno sa Ministarstvom životne sredine sarađujemo već na tom projektu, radimo novi prečistač, pošto je prečistač prioritet kako bi mogli da priključimo sve građane opštine Temerin na kanalizaciju i paralelno radimo na projektima za one ulice, projektnu dokumentaciju za one ulice koje nemaju kanalizaciju. Ako Bog da, mi ćemo uskoro raditi taj prečistač. Problem u Temerinu, mi imamo kanalizacijnu mrežu, ali prečistač je nizdisaju, s obzirom da ne možemo više da priključujemo ljude zato što je kapacitet prepunjen. Tako da prečistač je prioritet, to radimo preko ministarstva i kanalizacijnu mrežu. Sad smo raspisali isto javnu nabavku od 12 miliona dinara za projektnu tekuću dokumentaciju za te ulice koje nemaju. To je prvi korak da bi radili kanalizaciju. Nažalost, nismo imali projektnu tekuću dokumentaciju, možda bi to odradili ranije, ali Ministarstvo životne sredine će finansirati kompletno tu investiciju i negde u šta će finansirati, to je znači, taj prečistač i nekih 60% će ukupno biti pokrivenost Temerina kanalizacijom mrežom, tako da je to jedan zaista dobar podatak i mislim da će građani opštine Temerin to podržati. Tako da možda se očekuje da će u vašem mandatu to prosto biti završeno. A šta je bio problem? Evo, prosto se vratim u prošlost. Šta je bio toliki problem da se to ne reši ranije? Pa uvek su problem sredstva. Mi smo imali neki čuveni samodoprinos koji se izdvajao za kanalizacijom mrežu, a ta sredstva nisu vjerojatno bila dovoljna pa se nije odradilo. Samo 18%. Nažalost, Temerina. I to je jako poražavajuće da mi smo pored tolikog velikog grada Novog Sada, nismo mi neko selo u smislu da se kao ne možemo da imamo normalne uslove za život i to je mene kao mlado osobu podstaklo da radimo što pre projekte, tako da ću mi sad, pored ovih 12 miliona što smo izvolili za projektnu tekuću dokumentaciju koji je prvi korak, mi nismo mogli da apliciramo kad nismo imali dokumentaciju. Tako da je to prvi korak ka dobijanju sredstava, ja mislim da ću mi to uspeti. Plan je negde i sledeće godine, početkom, da raspišemo još neke 20 miliona da pokrijemo svu tu, makar što se tiče projekta tekuće dokumentacije, te ulice koje nemaju kanalizaciju, da to odradimo. Isto je problem, spomenuli smo i vodu. Voda je problem ne samo u Temerinu, nego u većem dijelu Vojvodine. Zajedno sa Upravom za kapitalno ulaganje ćemo raditi ove godine projekat za, uz podršku naravno pokrajine, projekat za fabriku vode i to je ono što Temerinu nedostaje. Prvo projekat, pa onda investicija i sve godine mi smo imali projekat, nismo ništa pomerili, svi smo govorili nemamo vodu za piće, a niko ništa nije uradio. Tako da, evo, mi smo sad došli i negde radimo na tome da napravimo projekat za fabriku vode, a nadam se da ćemo imati podršku, a imamo i obećanje podršku pokrajinske vlasti da će nam sredstva za tu investiciju i odobriti. Ta fabrika vode bila tu, potrebno je tako rešiti saobraćajnu infrastrukturu, prosto to je neki uslov za investicije, pa sada šta će se konkretno raditi na tome da se bolje poveže Temerin sa Novim Sadom? Mi smo to pomenuli malo na početku, ali evo sad detaljnije malo da kažem. Pa negde moja ideja i mojih kolega je da mi moramo da iskoristimo taj potencijal koji nije iskorišćen, a to je ta blizina Novog Sada koju sam već spominjao, da nekde borimo se da uradimo tu duplu traku, duplu saobraćajnicu, imamo 4 trake da se spojimo sa Novim Sadom i onda se otvaraju mnoge mogućnosti od industrijskih zona, generalno gde god ste imate primer spajanje s velikim gradovima, znači to se sve bukvalno spoji i što se tiče građevine, nije to samo put. Ono što je problematično je što je 6 km na teritoriju Novog Sada, pa mi ne možemo da radimo, a kilometar je samo na našoj teritoriji. Ja sam svestan da Novi Sad nema neki ogromni interes da se spaja sa Temerinom, koliko Temerin ima da se spoji sa Novim Sadom. Na tu temu smo razgovarali sa predsjednikom pokrajinske vlade Igorom Mirovićem, gde zajedno sa Putima Srbije smo organizovali sastanak da radimo u tome da za početak opet odradimo projekat, vidimo koja je vrednost radova te investicije, pa ja se iskreno nadam da ćemo to uskoro i uraditi. Negde je procena da samo za sam projekat treba 20 miliona dinara, to će pokrajina finansirati, tako da eto, idemo i u tom pravcu i to je zaista potencijal koji i Temerin treba da iskoristi. I bit će novih radnih mesta, to je ono što naravno, je važno. Naravno, mi na ulazak u naselje mesto Bački Jarak, koja je prva mesna zajednica kad uđete iz pravca Novog Sada, sa desne strane formiramo radnu zonu. Tu sad dovodimo kanalizaciju i vodovod, tako da ona već poluopremljena. Imamo i saobraćajnicu sa kružnim tokom gde mogu transportni kamioni da se okreću. Tako da to je sve preduslov da dovedemo nove investicije. Ja se nadam da i sa tom duplom trakom da investitor će doći Temerin. E kada govorimo o privrednim i turističkim potencijalima opštine Temerin, gde je tu šansa? Gde vi vidite tu šansu? Što se tiče privrede, mi generalno kod nas je privreda, metalska industrija jako zastupljena. Naravno, tu imamo jako velik broj zaposlenih, imamo 2-3 firme koje imaju preko 700 zaposlenih i to je
potencijal Temerina, lako se može doći do posla. Pored metalske industrije... Ko hoće da radi? Naravno, da. Pored metalske industrije imamo velik broj i malih preduzetnika i privrednika i dosta ljudi se bavi poljoprivredom. Tako da, kod nas podacima Nacionalne službe za zapošljavanje imamo samo 9% nezaposlenosti. Pre nekih... To sam htjela da vas pitam kolika je stopa. 9% nezaposlenosti, pre samo 4-5 godine je bilo taj procenat bio 18%, znači duplo smo smanjili taj procenat. Znači da vi pomažete male privrednike kao lokalna samouprava? Jeste, mi svake godine izdvajamo sredstva za samozapošljavanje gde našim stanovnicima dajemo po 200.000 dinara da otvore sami svoju neku preduzetničku radnju. Takođe izdvajamo značajne sredstva da ti preduzetnici koji su već otvorili prošle godine da zaposle novog radnika i da na taj način motivišemo, tu isto izdvajamo ogromna sredstva. Tako oko 7 miliona godišnje mi samo za tu namenu, znači samo zapošljavanje i nova radna mesta pomažemo našim preduzetnicima i privrednicima, tako da svake godine imamo jako velik odziv i konkurs traje do utroška sredstava, tako da manje više budu popunjene sva ta radna mesta. I to je svake godine, godinama nazad, i to je isto jedan od razloga zašto je stopa nezaposlenosti mala. E, pošto je stopa nezaposlenosti mala, pretpostavljam da posao nije jedino što građani traže kada dođu kod vas na razgovor. Vi ih primate sa vašim saradnicima. Znam da svakog saslušate, to sam čula. Ovako da ste vrlo ljubazni sa svojim sugrađanima, pa evo šta oni najviše ovako traže? Na što se žale, šta im se ovako najviše dopada? Najavim termin da razgovaram sa građanima svake srede i ja sam mislio da će to u početku da će biti puno ljudi, posle će posustati, ali u suštini dolaze sve više i više, vjerojatno čuju od svojih prijatelja koji su bili kod mene da sam nešto... Prijatelj da sam sa vama. Da sam ili pomogao ili saslušao i to nekad znači. Pa građani najviše dolaze zbog svojih nekih komunalnih problema koje ne mogu da reše, od čišćenja kanala, od, ne znam, uređenja ulica. Dolaze često sa idejama šta bi to trebalo da uradimo, da poboljšamo Temerin, gde treba da postavimo dečije igralište. I svake godine mi saslušamo naše sugrađane kroz participativno budžetiranje gde se oni izjasne gde sredstvo od poreza na imovinu treba da uložimo i zaista su to ili parkovi ili pijace da se poboljšaju. Tako da saslušamo svakog građanina, pomognemo što je naše moći naravno. Pored tih problema, što su problemi godinama nazad, a to je vodokanalizacija, ima i zaista neki problema koje možemo da rešimo odmah. Tako da trudimo se da našim sugrađanima pomognemo. Evo da kažemo i u vezi sa školama. Malo pre ste pomenuli da ste renovirali. Sad vi se nećete tu zaustaviti i videti dalje. Ima tu još posla kad je reč o školu. Da, naravno mi smo u zadnjem periodu baš dosta uložili u obrazovanje. Znači, rekonstruisali smo osnovnu školu Danilo Zelenović u Sirivu, rekonstruisali smo osnovnu školu Koka Imre u Temerinu i Petar Kočić u Temerinu. Po zaključku vlade imamo da ćemo dobiti sredstva za rekonstrukciju još dve škole. To je osnovna škola Slavkrović u Bačkom Jarku i srednja škola Luke Mušicki. I onda bismo mi u suštini rekonstruisali sve osnovne škole i srednja škola Luke Mušicki i srednja škola. Ali imamo i ono što nas muči Temerince, imamo predškolske ustanove. Tu smo dobili sredstva od vlade za rekonstrukciju u centralnog objekta. Imamo objekat u Bačkom Jarku koje nema jasno odeljenje, tako da ćemo mi svoje sredstava ove godine raspisati javnu nabavku koje ćemo finansirati u dve godine kako bi rekonstruisali i dogradili vrtić u Bačkom Jarku. I također ima još jedan problem, to je ogranak odeljenja Petar Kočić na Telepu. Ta škola je jako u lošim uslovima, gde sad spremamo projektnu tehničku dokumentaciju i generalno urbanističke planove koje treba da odradimo pre same rekonstrukcije, tako da ćemo i to od naših sredstava najvjerojatnije odraditi, tako da zaokružit ćemo cijelinu da su sve škole i vrtići rekonstruisane. A šta je školama falilo najviše? Kako ste stanje vi zatekli? Pa te škole su, kako su sagrađene, manje više samo se šminkalo, krečilo i nije ništa značajno radilo. Toaleti su bili. Da. Toaleti su bili zaista katastrofa. Učionice, to je skromno, zavese, one zelene, nije ništa godinama ulagano. Kad ste rekli toalet i sve jasno, onda kako ostalo izgleda kad toalet nije rešen. Sad je to na svu sreću zaista lepo uređeno. Nadam se da će i ove škole koje nisu uskoro sijeti novim sjajem.
Evo, moram da vas pitam i kako da funkcionišete sa mađarskom zajednicom u Temerinu, evo kao što su Slovaci u Pazovi, tako su i Mađari u Temerinu, pa Savez vojvođanskih Mađara čak i tako, kod vas u opštini, ovako vrlo ste zanimljiva konstelacija u opštinskoj vlasti, pa kako svi funkcionišete? Jeste, da, oni su deo vlasti i treba da budu deo vlasti. Generalno mi jako lepo funkcionišemo, to su naše komšije. Mađarsko stanovništvo najviše je u prvom mesnom zajednicu u samom Temerinu. Kada gledamo cijelo opštinu, imaju 30% svog stanovništva i zaista jako lepo funkcionišemo. Mislim da ovakva saradnja između Srba i Mađara nikad nije bila evo, do sada. Zajedno slavimo mađarske slave, srpske slave, imamo mađarske manifestacije, srpske manifestacije, dan opštine zajedno slavimo. Sad njima bio i Lindan 20. juna, to je njihova tradicionalna verska manifestacija. Mi smo to obeležili. Tako da, jednostavno, ne primimo razliku ko je Mađar, ko je Srbin u opštini Temerin. I mislim da tako treba da bude. I kada razgovarate sa njima, naravno. Naravno. To je bilo važno isto pomenuti. Evo, ne možemo da ne pomenemo i pandemiju, dakle, i koronavirus. Kako je ostavio posljedice? Evo, prošla godina je cela otišla na to, pa kako je opština Temerin pretrpela posljedice? Da li ste spremni za ovaj novi talas što najavljuju na jesen? Pa evo da kažemo par reči o tom. Nažalost, početak mog mandata je bio taj da sam ja odmah morao da proglasim vanrednu situaciju na svojoj teritoriji i onda je to neke moje planovi poremetilo što tiče i manifestacija. Ali ćete režiti vodovod i kanalizaciju tako da će to da se zaboravi. Jeste, ali nekako mi žao što tako moj mandat je dobro, počeo. Dobro, to je izazov. Tako da mi u Temerinu smo disciplinovani. Mi imamo 18.500 stanovnika koji su već vakcinisani, to je nekih 66%. I po sad podacima mi dobro stojimo, mi imamo samo jednog zaraženog po podacima Instituta za javno zdravlje. Tako da mi zaista vodimo i naše inspekcijske službe, to kontrolišu, pogotovo ugostiteljske objekte i trudimo se da ne primimo, mi kao lokalna samouprava ne primimo neke velike masovne manifestacije baš iz tog razloga, što je meni jako žao, pošto Temeru nedostaje... To ću svakako da vas pitam, da pošto je leto sadržaj, i da li ima kod vas kulturnih manifestacija ovog leta. Pa što se tiče manifestacija, to je... Sad je ograničeno zbog ove situacije. I to su većinom na otvorenom. Imali smo manifestaciju prosto ko pasuj, ali smo odustali od koncerta, baš zbog korone. Tako da, manifestacije kao manifestacije održavaju se nekom manjem intenzitetu, s manjim brojem ljudi. Trudimo se da ne bude u zatvorenom i poštujemo sve mere i preporuke vlade, tako da mi moramo dati primjer da građani zaista moraju da vode računa o svom zdravlju. Osoblje u domu zdravlja kod vas je bilo na visini zadatka koliko znamo u cijeloj toj situaciji? Jeste. Oni, mi smo čak i njima dodeli priznanje. 1. jula smo imali dan opštine gdje su oni dobili priznanje za Temerin. One su zaista sjajno organizovani. Imali smo punktove za vakcinaciju i po mesnim zajednicama i ti ljudi su zaista najveći teret ove pandemije podneli. Ljudi su radili bez slobodnog dana po ceo dan i ja im se ovom prilikom zahvaljujem. I ono što hoću još da vas pitam, na čemu trenutno radite? Ajde, sad je leto i kažem odmori su u toku, ali vi ste tu. Šta je sljedeće na redu? Pa mi već pripremamo zimske čarole za naše sugrađane. Pored ovih letnjih što smo sad organizovali, moram da napomenem da ove godine bazen je promenuo dosta sadržaje, tako da je jako posjećen i trudit ćemo se u sljedeće period da to bude još posjećenije i da negde stavimo na akcent na naš temeljski bazen da dolaze ljudi sa strane, što zaista dolaze. Sad 22. imamo i opština finansirala zajedno sa turističkom organizacijom, to nikad nije bilo u Temerinu, igre na vodi, gde se sugrađani naši prijavljuju ekipama od šest učesnika, 4 muškarca i 2 žene, gde se bore među sebi. To je neka, ajde da kažemo, neka nije manifestacija, ali zaista je zabavni sadržaj za naše sugrađane. S obzirom da prošle godine nije ni radio bazen zbog korone, tako da trudimo se da poboljšamo taj neki sadržaj. Također pripremamo tu zimsku čaroliju. Opština Temerin također nikad nije imala ni klizalište otvorenom, gde naši sugrađani moraju da idu u Novi Sad. Ja to zaista ne želim, da naši sugrađani moraju da idu u Novi Sad da bi videli nešto. Onda se trudimo da to organizujemo sve u Temerinu. Tako da ove godine nadam se da nas neće prečiti korona, pošto je to bila moja zamisao i za prošlu godinu, pa sam morao od toga da odustane. Predvideli smo sredstva u budžetu za ovu godinu, za ovu zimu, da dekorišemo centar Temerina, da napravimo
novogodišnju šumu, da imamo čak i kafiće na otvorenom i klizalište u samom centru Temerina gde će biti saobraćaj zatvoren, negde da napravimo taj neki centar dešavanja u samom centru. Tako da, eto, to je nešto sad trenutno radimo. To su lepe vesti. Ja sam shvatila iz razgovora sa vama, ovako pre emisija iz intervjua, da vi dosta pažnje položite u kulturu i to mi se ovako jako dopada. Potpisali ste i protokol sa Maticom Srpskom, ali to za kraj da kažemo o čemu je reč, dakle, pretpostavljam da je cilj razvoj kulture u opštini Temerin. Generalno manje opštine se ne bave kulturom, u tom smislu negde smo sklopili saradnju sa Maticom Srpskom kako bi oni mogli kod nas da drže tribine, da negujemo neko lik i delo i Luke Mošickog koji je iz Temerina i da pomognemo našim zaposlenima i u školi, i u prosveti, i u vrtiću, samom kulturnom centru. Naši radnici, imamo jako malo radnike i ne mogu oni to sve. Nekako smo tražili, ajde da kažemo, ovim protokolom o saradnji, pomoć od Matice Srpske kao najstarije institucije, da nam pomogne da taj neki nivo kulture, ako makar ne zadržimo, da povećamo. Naravno da povećamo u Temerinu i za sad nam dobro ide. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Stara Pazova. Vidimo se naravno kada budu počeli svi ovi novi projekti da pričamo šta se novo dešava. A što se tiče manifestacije, znači da ne dolazimo ovog leta, nema ništa sad zbog ove situacije. Čekamo klizalište. Čekamo. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.